Mnogi bi u Njujork, a Adam Devenport je sa Manhattana došao u našu zemlju i to kažu pravo na Novi Beograd. Adam je model, glumac i prosto je negde američki san zamenio za srpski san. Iz kog razloga to je učinio, Adam je gost naše emisije. On je neko koji usred pandemije odlučio da se pravo iz Njujorka preseli u Beograd. Adam Davenport, američki glumac, muzičar, model i producent. Jednom rečju, multimedijalni umetnik. Imao je prilike da do sada bude ispred i iza kamere, radeći kao producent filma Furlough, u kojem su glavne uloge imale Oscarovke Melissa Leo, Whoopi Goldberg i Anne Paquin. U našu zemlju došao je sa ciljem da snimi film američko-srpske koprodukcije, ozbiljno razmišljajući da produži boravak, jer kako i sam kaže, Srbija ga je osvojila na prvi pogled. Obožavam vašu kulturu, arhitekturu i istoriju. Imao sam priliku da prisustvujem premijeri baleta Seven Deadly Sins, nešto čemu se zaista nisam nadao. Toliko toga sam ovde pored posla za kratko vreme iskusio, upoznao divne ljude i još više se zainteresovao za vaše bogato istorijsko nasleđe. Mnogo toga sam naučio još od vremena pre stare Jugoslavije. Izuzetno poštujem vaš narod i tek sada vidim kroz šta ste sve do sada prolazili. Kao neko ko dolazi pravo iz sveta Holivuda, gde je iskusio i dobre i loše strane njihove filmske industrije, u potpunosti je mogao da razume sve što se i kod nas donedavno dešavalo, demistifikujući čitavu tu industriju koja nigde, a posebno u Holivudu, nije lepršava i sjajna, već vrlo surova i prepuna nasilja. U Hollywoodu sam radio u različitim produkcijama, pa sam tako radio i za glumicu Melissa Leo, koja je osvojila Oscara za film Zamrznuta reka, kao i nagradu Emmy. Jedno vreme sam zajedno sa njom imao produkcijsku kuću, pa sam neko ko iz prve ruke može reći da ceo taj svet i njihov rad i probijanje na lestvici uspeha nije ni malo lak. Ima tu dosta manipulacija, pa i zlostavljanja na različitim nivoima. Tako da kada govorimo o hollywoodskim stereotipima, oni nam zapravo govore surovu istinu. U bilo kakvoj klimi gde se neguje slava i moć, postoji ona mračna strana. Tu je i velika konkurencija. Mnogo ljudi žele nešto što može pripasti jednoj osobi, tako da to otvara vrata za mnoge manipulacije i iskorišćavanja. U Hollywoodu, kao i ovde kod vas, nažalost, žene su te koje najčešće ispaštaju i tek nakon nekog vremena se ohrabre da o tome i pričaju. Sebe pronašao i u muzici, pa se tako njegov debi single My Return Address Is You uvrstio na Billboardu, čineći ga prvim afroameričkim umetnikom na ovoj listi za elektronsku i dance muziku. Da, zar nije potpuno ludo šta mi se u muzičkom radu dogodilo? A krenulo je sve kao potpuno spontana priča. Imao sam sreće. To mi nije bio cilj da na taj način pravim istoriju, ali desilo se. Radio sam na muzici u pauzama glumačkog posla, a pre toga sam 10 godina učio da sviram klavir. Sve to bio mi je neki vid relaksacije, hobi. Međutim, ljudi su to prepoznali i da, našao sam se na prestižnoj Billboard listi. Kada završi sa projektom snimanja filma na ovim prostorima, voleo bi da podučava ljude glumom. Kroz posebnu školu glume, kao neko ko pravo iz Holivuda može da pruži znanje i savete o pozivu iz sveta sedme umetnosti.